Jo, prošā šī Ļeskova krš, kvērķiem okā Jeremīna Vardulis, starp uz teicu Jeremijam. Ovo je moja omiljena staza. Fenomenalno, ovaj dio je raj, ljudi, ovo je raj. Znači, nisam napomenuo da je ovaj Dučno je odlično, odlično mjesto za kampovanje, ako voli da kampuje. Ljeskov krš. Ovo je raj, ljudi, dan je fenomenal. Ovo je raj. Ajde, Pricko, gdje si? Dođi! Leku! Da pomenemo za nekih 20 minuta. Najdemo za skretanje za selo Bonovići, Gornji Morinj i Morinj, sami Morinj. Dok se već do te tačke može zaći već terenskim vozilom. 4x4 bilo koje marka, znači terenskim vozilom. Ja ne znam kako je put, ali je propao, znam da se mogu izaći. Fenomenal, raj. Dolazimo vratim se za Karas vodu i Jeremino brdo. Te tačke nekih 10 minuta lazi se žuti kamen. Mjesto žuti kamen.